Traktori su ponovo na putevima u blokadi. I to je slika dana jer je više udruženja paora blokiralo puteve sa zahtevom da se uredi berza poljoprivrednih proizvoda, dodeli subvencija po hektaru od 35.000 dinara i dizel na pumpi prodaje bez akcize. Na poziv za razgovor koji je juče poslalo ministarstvo nisu se odazvali jer su, kažu, sve svoje zahteve predali još pre godinu dana. Dok ministarstvo tvrdi da su motivisani politikom, oni tvrde da su motivisani opstankom. Čitavog dana blokirani su putevi Bačka Palanka, Novi Sad, Vrba Sombor, Zrenjanin Beograd, magistralni put u Ćupriji i rafinerije nafte u Novom Sadu. Tamo je sa paorima i naša Sanja Eker. Sanja, paori su tu od jutros, tu je i policija. Kako protiče blokada? Jelena, mi smo sada, dakle, ovde ispred jednog od četiri blokirana ulaza u rafineriju nafte u Novom Sadu. Do pre nekoliko minuta policije ovde nije bilo, ali sada vidimo jedna patrolna kola. Ovde su i nekoliko traktora i nekoliko desetina paora koji borave ovde ispred rafinerije, kao što smo rekli, danas od, recimo, popodnevnih časova, iako se oni od jutarnjih časova spremaju za ove proteste. Reći ćemo samo da rafinerija ima šest ulaza, oni su blokirali četiri i niko im se iz uprave rafinerije nije obraćao, nije bilo problema što se tiče same ideje o blokadi na ovoj tački. Inače, ovde su poljoprivrednici dovezli i jednu kamp kućicu i to donekle govori da su rešeni da ostanu dok njihovi zahtevi ne budu ispunjeni. Da, očekuju da će se desiti. Ministarstvo je već reklo njima nije do poboljšanja položaja, nego im je do politike. Jeste i na te njihove tvrdnje ministarstva poljoprivrednici su odgovorili još u toku jučerašnjeg dana, kratko i jasno, da je to već viđen scenario i dalje ostaju pri svojim tvrdnjama da neće prekinuti proteste dok svi njihovi zahtevi koji su dogovoreni još u maju ne budu ispunjeni, a kažu da oni do dana današnjeg nisu ispunjeni. Ipak, danas je jedno udruženje, asocijacija 2022, bila na tim pregovorima, ali poljoprivrednici koji su u protestu tu asocijaciju i to udruženje ne priznaju kao deo svog ljudstva koje je iskreno u ovim protestima. Da li je to zaista tako i više detalja i u vezi sa protestima i pregovorima sa ministarstvom, daće mi Mileta Slankamenac, jedan od poljoprivrednika koji je ovde ispred ove kamp kućice. Mileta, od danas popodne, je li tako? Od danas od podne. Kažite mi, danas je ipak jedno udruženje otišlo na te pregovore, vi ipak ne odlazite. Do kada ćete biti u blokadi? Pa ako vi računate, to jedno udruženje, u stvari to je jedan čovek koji ima neko udruženje, ajde, nešto je to on registrovao. Čovek je neki politički aktivista koji luta dalje u vladajućoj stranci ili je kod Đilasa ili je kod Bulatovića, tako da to nije neki relevantan. Vaše zahteve smo čuli, uporno ponavljate da ništa nije ispunjeno od onoga što je dogovoreno u maju. Do kada ćete istrajati u ovim protestima? A ne, ispunjen je, dobar deo u stvari ispunjen, ali onaj najvažniji sistemsko rešenje koje nama puno znači, znači sad ćemo jasno staviti do znanja, nama treba robni zapis i terminska prodaja. Da ne bude zabune, tu postoje neki zakoni koji nisu implementirani. Nama 10 javnih skladišta ili 12 na teritoriji Srbije koja ima preko 3 miliona hektara ne znači ništa. Znači, država mora da poradi na tome da se relaksira više poljoprivredni proizvođač u tom smislu da njemu pripada njegova roba dogod on ne krene da je ne želi da je proda. Mi kad našu robu predamo, nama se odmah skidaju dugovi po najnižoj ceni zato što je tada pritisak na tržište. Mi našu robu hoćemo da prodamo terminski kad mi hoćemo, pa da mi za naše pare kupujemo repromaterijal, a ne da smo stalno prinuđeni da kupujemo na odloženo plaćane, oni su obore cenu i mi po najnižim cenama uvek vraćamo dugove. Takođe, jedan od zahteva je i onaj koji se odnosi na gorivo. Tako je.
Mi smo tražili gorivo bez akcize. Oni su dali 50 dinara i pozivaju se na agrokarticu. Mi ne znamo kada će... Upravo je to i odgovor najnoviji ministar. Mi ne znamo kada će ta agrokartica biti ukinuta. Također ne znamo, će do godine akciza, kako malo zafali državi novac, oni dignu akcizu. Možda će u martu biti akciza i 150 dinara. Tako da, a za agrokarticu ne znamo dokle će trajati i šta će se dešavati sa naftnom industrijom Srbije u bližoj budućnosti. A, kažite mi, Mileta, šta je potrebno da se dogodi da biste vi prekinuli blokade? Da bismo mi prekinuli blokade, treba da se sredi, znači, gorivo bez akcize na benzinskoj pumpi. Ne mora da bude obojni. Da li u smislu da, kao što ste već govorili, da bude to uneto u uredbu? Tako je, tako je. Nama trebaju uredbe i prateći zakoni. Robna berza i sve te, svi ti zakonska regulativa, za to treba malo vremena. Ali da nam se da precizni rokovi do kada će se ispoštovati ta osnivanje te robne berze, verovatno će transformisati produktnu berzu u Novom Sadu, za koju je nama pomoćnik ministra trgovine u jednom momentu tvrdio, pa to je ta berza. Pa nema da bude ta berza kad nema terminsku prodaju. Terminska prodaja je takozvani future, za koji ministarka nije znala šta je, a bankarka je. Tako da nama treba jasno da se kaže kako će decidno oni to sprovoditi, da to bude spremno do marta, da mi u sledeću žetvu i u sledeću sezonu uđemo spremni. Jasno. I samo još jedno pitanje za kraj razgovora. Danas su proteste obeležile i razne druge situacije, poput ove u Bavaništu, gde se ispred kuće jednog poljoprivrednika pojavila određena grupa ljudi, a potom i dobar deo sela koji je došao tamo da ga brani. U sličnoj situaciji bili ste i vi na nekim prethodnim protestima. Prošli protest, ali ja sam imao veče pre. Dobro. Ja sam imao veče pre problem i to je. Pa, nema, čim se pojavi medije, problem je rešen. Tako da će i on dečko verovatno rešiti taj problem. Ali to što se dešava izaziva samo još više gnev kod ljudi i još veći otpor. Jasno. Mileta, hvala vam najlepše. Jelena, ja se nadam da ćemo imati samo još 30 sekundi da razgovaram i sa poljoprivrednicima koji su ovde došli iz Subotice. Samo kratko da vas pitamo kakva je situacija na toj tački. Dobro veče. Evo, mi smo došli tu da vidimo kako je kod našeg kolega u Novom Sadu. A kako je u Subotici, to nam kaže? Jeste, mi blokiramo, to se ne blokiramo direktno, nego se vozimo u kružnom toku između Starog Žednika i Subotice. To je put, stari beogradski put. Y kraka, to je put koji vodi na granicu i on je otprilike sad na svaki sat vremena blokiran. Saobraćaj tereti ne može da se obraća tamo, tako da... Policija vas čuva? Čuva nas policija, u dogovoru s policijom imamo dobru saradnju s njima. I jasno, nije bilo sličnih situacija poput ove koju smo pomenuli u Bavaništu? Za sad nije bilo nikako. Vi ostajete ovde celu noć? Ne, došli smo samo da ih podržimo i ujutru moramo da se, što kažem, malo i odmorimo. Vratite pa na svoj punkt. Na svoj punkt, ujutru nastavljamo dalje, pa vidjet ćemo dokle Jasno. Će to sve ići. Jasno, hvala vam najlepše, Jelena, toliko za ovo uključenje. Samo ću reći da sada iza mojih leđa, nadam se da vidite jedan kamion. Danas ih je bilo desetak ovde ispred rafinerije. Nisu mogli zbog blokade da uđu u rafineriju, a potom su se odavde razišli i mi ćemo pratiti situaciju i vidjeti kako će to sutra da izgleda. Sanja, hvala. Sa jednog od punktova blokade rafinerije u Novom Sadu izvestila je Sanja Ignjatović-Eker.